nego ovo. Ja slušam da kažeš kako čast i lukavost ko nerazvojni prijatelji idu u ratu ispod ruke. Priznaj pa reci šta jedna drugoj u miru, uditi mogu te se ne druže. Dobro pitanje. Ako je čast u vašim ratovima izgledati što nisi, a vi tom lukavošću se zarad krupnih svrha služite, da li onda loši ako se ona i u miru druži sa čašću, kao i u ratu kad je to oboma podjednako potrebno? Zašto je ovo ne nastaviš toliko? Zato što sada valja narodu da govoriš, ali ne po nauku sobstvenom, ni onako kako bi te gonilo srce. Ne! Već rečimo što korene se teku jeziku, a kopilanski slogovi su samo za koje ne zna istina tvog srca. A to te ništa više ne beščasti, no kad lepom reču zauzmeš neki grad gde inače bi morao sreću staviti na kocku i žrtvovati silu. U nevolji smo sada! Ja! Tvoj žena, tvoj sin! Svi ovi se na tri plemstvo, a ti mi preda puku prosto me pokažeš kako umeš da se mrštiš, no da se njemu osmehuješ i tako naklono stekneš njegovu. Sine. Otiđi k njima, a u ruci ovu poneži kapiš. Pa je ispruži ovoliko i približim se tako. Kolema se pročnika do tako. Pošto su u ovakvim postavima pokreti stavu sebi reči, a oči se glubaka u njih odušio. Klimaj glavu često. Klimaj. Tako, klimaj. Klimaj, klimaj mene. Klimaj, čeri, klimaj. Kod budinja prezrela što pada kako se takne. Samo tako učini kao što ti ona kaže, pa ćeš i sva srca pitati. To bi pomoglo, mislim, samo ako ume svoj dok na tada prijeliti. On mora, to i hoće. Reci da hoćeš, pa tad idi tamo. Namećete mi ulogu koju ja nikada prirodno neću moći da odigram. O, mili sine. Ko što reče da su te moje hvale stvorile vojnikom, tako zarad hvale moje odigraj ulogu koju do sad nikad nije. Napusti me, prirodo moja, pa nek se u mene useli tad trolja neke duh. Ja neću to da činim, jer inače bih obeščastio istinu svoju. Postupcima tela naučio bih duh svoj niskosti, što vazda će prijanjati uz njega. Kako god hoćeš. Da od tebe nešto prosjačim, da me veća sramota da tebi od njih. Nek sve propadne, čini kako hoćeš. Moja hrabrost u tebi! Nju si posisao od mene! A tvoja okolost pripada samo tebi! Čini po svojoj volji! Majko! Hajde! Tribunite očekuju da ti se odgovorima blagim, ali... Sa kestvom, pusti im blago. Ja ću im u skladu s čašću odgovarati. Tako je, samo neće blago. Da! Dobro.